Sa pečenim sirevima iz Lačisleda prvi put smo se sreli na jednom od sajmova etnohrane u Beogradu i bila je to ljubav na prvi zalogaj. Fantastična kombinacija ukusa za koju su naročito vezani gurmani sa Balkana, ali ne ostavlja ravnodušnim ni nepca evropskih sladokusaca, porodici Miletić iz Župe stvorila je vrlo dobru šansu za ekonomski prosperitet i ohrabrili ih da otvore mini mlekaru. Pečeni sir koji mi radimo je desertna vrsta sira. Ne spada u grupu klasičnih tradicionalnih sireva, a ni grupe kačkavalja. I način na koji se radi se razlikuje od svih do sad poznatih modela proizvodnje u Srbiji, tako da ga mi zovemo prvim srpskim sirom. Razlikuje se na ukusu, u konzistenciji, u svemu, kada probate vidite da niste to do sad jeli. I ako želite da ga uporedite sa nečim iz uvoza, vidit ćete da ne liči ni na to, potpuno je inovativan. Pa on spada u grupu punomasnih sireva, koji imaju 55% mlečne masti, delimično zrelih sireva, jer su preko 2,5 meseca na zrenju. Peču se sa dodatkom slanine, domaće slanine, slanine mangulice, tako da za tih sat vremena dok se sir peče sa dodatkom slanine, slanina se topi, probija u sir i tako sir dobija aromu. Ne dodajemo veštačke arome dima. Imamo i sa goveđom pršutom koji se peče na puteru, on ima lagani šmek na mleko, tako da su svaki na svoj način egzotični. I taman kada je posao sa sirom počeo da dobija ozbiljan zamah, desila se epidemija koronavirusa i prehrambenim inovatorima iz Lačisleda zatvorila jedno od glavnih kanala prodaje, a to su takozvani festivali holesterola, odnosno sajmovi etnohrane, delikatesnih proizvoda i druge manifestacije u čast dobre hrane. To je uveliko uticalo i na ovaj inovativni biznis koji je tek u povoju. Definitivno nedostaju sajmovi i događaji. To je tamo od marta krenulo. Negde se nešto sporadično dešava. Evo sad su u najavi par nekih manjih događaja. Ja na njih ne idem, jer su dosta daleko. To utiče na posao, zato što smo mi nepoznati ljudima i ljudi žele da probaju nešto što, pre nego što se odluče da kupe. A sajmovi su baš pravo mesto za to, da vi na isto mesto možete da probate, da vidite koja je razlika između ukusa, da li se to vama dopada i ujedno da kupite. Ali dosta smo zastupljeni na društvenim mrežama, Facebook, Instagram, website, online shop, zatim aplikacija za Google, mobilne telefone, kao pečeni sir sa slaninom, pa nas ljudi kontaktiraju, mi im to šaljemo, tako da uspevamo ove godine da plivamo, ali je velika razlika u odnosu na prošlu godinu, to je definitivno. Miletići su imali plan da prošire mlekaru i da svoje sinove školuju kako bi mogli da nastave i razvijaju ovaj porodični biznis. Međutim, korona je sve te planove ostavila na čekanju. Imamo i neke druge poslove koje radimo, ali mlekara dosta tu prihodi. Ti planovi koji su bili s proleća su trenutno na stand-by-u, čekaju. Čekaju jer ova godina je prepolovila prihode definitivno, tako da sve te neke ideje su ostale da stoje. Čekamo da se prekine to sa COVID-om i da vidimo da li će to u sledećoj godini biti bolje. Kada smo prvi put dolazili u ovu mini mlekaru, naš domaćin nam se požalio na nepoštenje dobavljača, iako im je za sirovine plaćao više od trenutne tržišne cene, pa je tako dobio mleko sa antibioticima ili pomešano sa vodom, a taj glavni sastojak ljudskog organizma se u velikoj meri nalazio i u slanini pršuti, što je dovodilo i do velikih problema u proizvodnji pečenog sira. Na sreću, vremenom se i taj problem rešio. Najveći je problem sa slaninom i sa mesom, zato što tu nam treba slanina odličnog kvaliteta, koja neće kasnije da opušta vodu, koja neće da pravi probleme proizvodu, zato što mešamo meso sa sirom i veoma je važno da jedno i drugo budu dobro kvaliteta, da bi to trpelo jedno drugo. Jesmo, sve se to već ukolotečilo, tako da nema više tih dečjih bolesti. Kao što reče naš domaćin, glavni kanal za prodaju pečenog sira iz Lačisleda trenutno su društvene mreže, iako bi bilo logično da završi u ponudi dobrih domaćih restorana. Međutim, pokazalo se da inovativnost nije uvek i prednost. Problem restoranima i njihovim kuvarima bude taj što kuvar za neki sir koji je svima poznat već ima 2-3 jela koji može da radi od nekog sira. Kada mu date novi sir, on sad mora da bije glavu i da eksperimentiše kakvo jelo će da osmisli sa tim sirom.
I to gazdama lokala sviđa se nov proizvod, ali obično kuvari imaju kost u grlu šta sa njime da naprave. Mi smo bili ušli u jedan projekat gde smo krenuli da pravimo 10 jela, 10 varijanti gotovih jela sa tim sirom, pa smo nešto se zaustavili. Imamo restorane koji to vuču, ima nas na Koponiku. Ne u tolikom obimu, nama je cilj da nas ima samo na par mesta, ne svuda, nego jedno, dve i to je to. Tako da ne trčimo za time da nas bude svuda, nemamo ni tu količinu robe, mala smo mlekara, ovaj sir dosta zri, tako da pažljivo idemo, ne trčimo nešto puno. Zapravo, dok pričamo o mukotrpnom putu jednog kvalitetnog proizvoda da pronađe adekvatne kupce, zamislili smo se nad jednom činjenicom. Naime, da je srećen, Milan Miletić bi svoje sireve prodavao na kućnom pragu, jer je njegova mini mlekara okružena sa stotinjak župskih vinarija, od kojih većina organizuje vinske ture, prvenstveno za goste Vrnjačke banje i Kopaonika. Nažalost, aleksandrovački vinari još nisu uobičajili da u svoju ponudu uvrste uparivanje hrane i vina, te da svojim gostima tako predstave još jedan kvalitetni lokalni proizvod, što u drugim domaćim vinogorjima već uveliko čine. Dok se to ne dogodi, Milan i njegova porodica čekaju da prođe korona, ali ne skrštenih ruku. Uveliko se radi na kreiranju još jednog delikatesa koji će uskoro biti u ponudi mlekara iz Lačisleda. To je sa maslinama, zelenim maslinama, sa dodatkom maslinovog ulja. Zašto dosta često nas kontaktiraju ljudi koji ne žele meso ili imate nešto što je za vegane, vegetarijance i onda smo mi razmišljali šta bi bilo zgodno, tako da je to jedan novi proizvod, ali je trenutno u fazi testiranja da bismo videli njegov rok trajanja, zašto mešamo masline koje su u vodi ili ulju, a sir je potpuno druga vrsta proizvoda, tako da kada ih stavite jedan uz drugo, moramo da testiramo koliko im je rok trajanja, da ne dođe do nekog kvara i tako dalje. Ali je to neki pravac u kom idemo. Mi smo probali i ovaj novi delikates. Ni njemu nismo imali šta da zamerimo.